davanju se nalazi zadovoljstvo. Moj oblik, moje svojstvo. Utažit glad putem načina, na bludu smisla počiva. Nedodirljiv sam, svatko je bijedan. Podlo djelujem, samo ja sam jedan. U sebičnosti i nepravdi moje zadovoljstvo leži. Oholo radim, oholost leži u mojoj težnji. Moje blago, moj dom, moj vrt, svoja blaga uživam biti škrt. Za čuvanje i štednju snage bi smogao, bez imaštine svoje disat ne bi mogao. Ne mogu diviti, kad bih mogao ne biti to što jesam, nestati, jer nisam.